A šta mislite zašto su podcasti postali popularni tek kako je ono, su se zarolili na YouTube-u, iako nije tip neophodan YouTube da bi gledao podcast? Podcasti postoje već fazom 10-15 godina, je li tako? Da. Ali definitivno ono, možemo da vidimo da postoji jedna ekspanzija podcasta u poslednje vreme. Ma jednostavno je, mislim, otvorio se široj podcasti postoje na podcast platformama koje su onako dosta autistične. I ti onda jedan format koji je dobar otvoriš širokoj publici koja nije bila ni svesna da postoji taj format. I ono, kako bih rekao, znači na prečicu napraviš, na mala vrata, takav jedan dobar format uvedeš za ljude koji ne znaju ni reč podcast. Dosta ljudi koji slušaju domaće podcaste, gledaju u stvari video podcaste, ni ne znaju da gledaju podcast, nije im to bitno uopšte. Ali im je cool sadržaj. Tako da u stvari YouTube je bio ulaznica na veliku scenu svim podcast kreatorima koji su se prešaltali na video, to jest dodali video u svoje podcaste. Ja mislim da je YouTube kao platforma da je za podcaste služi kao neka tranzicija, pogotovo u Srbiji, ono, ljudi nemaju naviku da puste ono, zvuk od sat i po vremena i da stave slušalice i da idu kroz grad. Tako da mislim da YouTube kao tranzicija da se ljudi uvuku u to da slušaju sat i po nešto na telefonu bez da gledaju. Pošto ono, nemaš toliko naviku kao moraš skineš aplikaciju, moraš da skineš tu epizodu, da kreneš da slušaš. Ovako na YouTube već imaš neki ono behavior koji je ustaljen i kao to radiš, gledaš na YouTube-u i onda samo kad stavi u descriptionu kao ej, možeš i da slušaš samo epizodu, neko se ono zezne pa klikne i svidi mu se to što samo može da sluša i tako samo krene. Da, koliko mislite da YouTube algoritam je odigrao ovde ulogu? Jer recimo, YouTube algoritam je toliko pametan, mislim, ima i trenutke kad je glup, ali je toliko pametan da recimo razume, pošto ja gledam jako puno Joe Rogana, što jeste ono basic bitch ovaj podcast, ali i dalje mi najviše odgovara on. Svi gledaju međutim, Joe Rogana. Ja volim da gledam naučnike kod njega, zbog toga što mislim da je on savršen average guy. To je ono sićino, da li ti umeš to da objasniš taksisti. E, Joe Rogan je taksista u svakom svom podcastu u kome dovede nekog naučnika koji onda pokušava da mu prenese nešto, a ja sam donekle tu na nivou znanja Joe Rogana. Čuo sam i ja nešto, ali znači, mi znači... Da, i ovaj, kada se priča od recimo ono, ovaj kvantnoj mehanici i tako tim stvarima. Ali recimo, ono što je zanimljivo je da on meni, na primjer, nije nudio nikada Dana Bilzerijana koji je, na primjer, najgledaniji Roganov podcast, nego je sad ušao dalje u mišiju rupu svih tih ono, naučnika koje on dolazi i također, recimo, ne gledam uopšte ovaj, kad mu dolaze stand-up likovi. Uopšte mi to nije... interesantno taj njegov ono, format u kome oni praktično pričaju opšte i zezaju se. Kao volim kad neko i dođe i da ispriča donekle već uvežbanu priču, zbog toga što svi ti naučnici su u stvari pop naučnici koji imaju neku knjigu, znači imaju neki narativ koji donose i onda pokušavaju da objasne šta oni su nešto novo pronašli.